Ćao svima, danas ćemo da pričamo o Balkan Tube Festu. Kao prvo, informacija, dakle, VIP karte su sve rasprodate i nema više, znači ne mogu se kupe, čak i onaj dodatni deo koji smo stavili je rasprodat i nećemo više stavljati dodatne VIP karte, tako da su one rasprodate. Ako želite da dođete na Balkan Tube Fest, morate kupiti regularnu ulaznicu, tako da požurite da se i one ne rasprodaju, da ne ostanete bez ulaznice. Ajde da krenemo, znači da pričamo šta vi sve dobijate sa tom regularnom ulaznicom od 600 dinara, pošto sam vidio da dosta ljudi nije skapiralo, pa je bilo pitanja da li može se slike s youtuberima, da li će, ne znam šta je bilo još, da li može se gleda onaj film sa time, itd., itd. Tako da ću u ovom klipu ja to sve lepo da razjasnim. Ajde da krenemo od početka, znači program, ceo program možete da vidite i besplatan je i nemate nikakvih ograničenja sa regularnom ulaznicom. Šta to znači? Dakle, da ja sam ne nabrajam ceo onaj program, zato što smo to uradili u pretprošlom klipu, pogledajte taj klip da vidite šta će sve biti, ali evo neke, ono šta se seti, recimo, znači, film, Q&A pitanja i odgovori, live nastup, premijerni klipovi, stand-up komedija, dodela nagrada i ne znam šta još sve. Znači, sve to možete sa regularnom kartom da gledate i da učestvujete i nemate nikakvih ograničenja što se toga tiče. Znači, ceo program, sve možete da gledate, recimo i sajamski deo isto. Znači, sve mu možete, totalno cijelom Balkan Tube Festu imate pristup. Jedino sa regularnom kartom neće moći da se uđe u onaj deo koji je baš za VIP. Znači, samo tu ne može, to vam je jedino ograničenje, da tako kažem. Šta dalje može se radi sa, to je šta sve dobijate? Dobijate besplatno piće. Dakle, od Fante ćete dobiti jednu Fantu. E sad, ne znam da li će biti još možda, ali neka za sada bude da dobijate jednu, pa ako bude više, super. Onda, recimo, Ultra Center Galactica, bit će one mašine. Šta će sve biti? Biće Dance Dance Revolution, biće Air Hockey, biće Flipper, biće neka pucačina. Sve to besplatno, znači možete koristite. Biće i Oculus Rift, da, zaboravio sam. I, recimo, za Dance Dance Revolution znam da će to Jasršten hteti da igra sigurno sa nekim od vas. Ali ne znam kako će on to se organizuje, to znači ne pitajte mene. Ja ću sigurno s vama da igram Air Hockey. Znači, recimo kada budemo između nekog programa, ono kad bude neka pauzica, sigurno ću doći tu pa ćemo da igramo, ono, smislit ćemo već neki način. Onda dalje, šta se još sve dobija, znači to sam rekao, ceo onaj pristup sajmu, programu, piće dobijate, Ultra Center Galactica, bit će Coffee Games da ćete moći isto da igrate njihove igrice i oni će da organizuju neki turniri, tu će sve biti besplatno, znači onda ovi turniri, recimo Yu-Gi-Oh turnir itd., to je isto sve besplatno i bit će nagrade za to, tako da ono, ja zaista mislim da se dosta toga dobija sa regularnom ulaznicom. Bit će da i ono music stage, znači da će biti muzika, to je isto besplatno, moći se dođete. Što se tiče slikanja sa youtuberima, znači to, mislim, kao prvo da, možete, naravno, niste ograničeni regularnim ulaznicama, ali to zavisi od youtubera, jednostavno, znači ono, eto, ja recimo, kao što sam sad rekao, znači kad bude neka pauza između programa, znači sigurno ću ono tu da izađem i ja negde se muvam po Balkan Tube Festu, pa ću da igram recimo Air Hockey i eto tu tamo možemo i da se slikamo i da igramo to i znači bit će tako tih pauzica. Tako da pretpostavljam da će svaki youtuber hteti u tim pauzama negde da dođe među publikom, da se slika, da pričaju, da šta god. Tako da, odgovor je na to da, moći ćete, znači da vidite vaš youtuber i da se slikate, niste ograničeni regularnom ulaznicom. Tako da, eto, to je to, znači dobijate, eto, znači, ceo program, Ultra Center Galactica mašine, piće, turniri, moćete s nama slikati, znači, sve dobijate sa regularnom ulaznicom, tako da nemojte da mislite da ste ograničeni nešto sa njom. Tako da, to je to, ja ako se setim još nečega, ja ću vam, ili ću napraviti dodatni klip, ili ću samo da stavim status na Facebooku, i to je to.